Sedaj tam badnji dan. Trguješ, Dragojlo, trguješ, a? He, Radoslave! Pa tvoji su najveći na pijaci. Nema se ljutiš, a šta ćeš ti ovde? Pa kako šta ću, Dragojlo? Da kupim badnjak, danas je badnji dan, tako? Pa šta ti da ga kupuješ? Imaš badnjace pun petlovac. Pradašin ode u šumu s obajle. Ja imam svoju porodicu sad, Dragojlo. A svaki domaćin sprema badnjak za svoju kuću, tako? Pa, tako je. A, više nemo se ljutiš, ja... Pošto ti je ovaj najveći tamo? A, ovaj? Ovaj, 200 dinara. A za tebe džabe. Mislim, ne mogu tebe da naplatim, mislim. Dragojlo, ne dolaziš u obzir, ja sam za tebe kupac koji svaki drugi. Redoslave, hoću ozbiljno se naljutim. Pa pre bi mi otpala ruka nego tebe dozem pare. Redoslave, pa celu šumu da posečim ne bi malo za gajbu piva. A kamo li za veridbu? Veredba? Pa kad? Pa zakazali smo za Vaskrs. Za Vaskrs? Ha, ja, Izolda otišla ko Šnajderice da naruči kostim, a ja ju čuvam Jordana. Parkirao sam kola tamo, iza zgrade tu, ne znam da li je dozvoljeno tamo, a? Gde? Pa tu, iza zgrade. Neka more, tamo stavi drugi. E, moram da idem sad... Ajde u zdravlje, hvala ti. Evo, zdravlje i sretan ti badnji dan. I tebi, živjeli, aj? Aj, sinko, aj, aj. Vidi ovo. Kuj me tove pare ovdje?